Kako ste nam? Dobrodošli nazad na naš kanal Tina Aleksi. Gde mi sada idemo? U crkvu. Idemo sada u Bilu crkvu kod naše drugarice, jel tako? Da li si ti moj mali putnik? Šta jedeš to? Piću. Da mi mašite jednom! Maši! Jesi krenula na put? Da. Jao! Mašite! Maši, Milane. Šta je to do ljubavi? Wow, a ti se sviđa? A pa ti se čini vožnja u autobusu? Lepa. Lijepo je. Jel jedno čekaš da stigneš? Da će biti dobra. Mama ima tamo i da se hoda. Da. Evo sad smo došli na plažu. Šta radiš, bubice? Kobaš? Jesam mama hoda. Bravo. Ovdje ćemo sutra da pravimo žurku. Gde ste? Ovako izgleda centar, nikom noćem, dosta kasno. Sad smo došli ovdje kao u parkniku, glavno, ima neka žurka za decu, tako da sad vidimo kako je to. Eno ga tamo. Pazite! Jeste vi bili dosad, šta je ovo? A jeli smo. Šta? Da jaga. A počet će kiša da pada, znaš. Idi uzmi, ajde! Evo, samo mi bacite. Pokaži se kako da Neće meni da da, vidite mene. Ajde, slobodno, ti baci pet! Eto! Biciklom. Evo, Aleksija malo uživa sad u dvorištu, pa je uskoro kreće spremanje. Bravo! Sve smo bolje i bolje u vožnji bicikla. Gde idete sada? Tamo! Neka peva ova kuća nek se Sada idemo u pravu avanturu sa sve stvarima, idemo na plažu. Malo druga strana jezera i plaža. Znači sad smo došli na drugu stranu jezera, znači ovdje sad isto imate ovako plažice, restorane. Lijepo drugari, kao što ste već mogli da vidite po samom videu, znači bili smo u Beloj crkvi. Bilo nam je stvarno predivno, promenili smo sredinu malo, grad, neke naše navike, odmorili smo se, uživali smo se, lepo smo se proveli. Leksi se mnogo svidjelo, bila je sa svojim najboljim drugaricama tamo, tako da ako vam se svidio ovaj video, lupite like i bacite sub, ljubimo vas!